tačaka koji reafirmiše podršku evropskom putu Zapadnog Balkana i ja se izvinjavam. Nemojte se izvinjati, sve okej. Okay. Dakle, osnovna je tačka reafirmacija ubrzanog evropskog puta celog regiona. Ono što je vizna liberalizacija za sve u regionu, davanje kandidatskog statusa Bosni i Hercegovini i ono što je za nas važno, dakle, to je da tražimo neku vrstu podrške Evropske unije zbog teške energetske situacije u kojoj se našao i Zapadni Balkan, kao i cela Evropa, razume se, ukoliko je moguće da je dobijemo, ukoliko nije, opet nikom ništa. To je ono što smo mi mogli. Sve ostalo, pokazali smo mnogo razlika, dijametralnih stavova, ali razgovor je tekao civilizovano, racionalno i to je sve što imam da vam kažem. Izvolite, ako imate vi neko pitanje. Da li će se nastaviti? Nisam vas čuo. Pa nije bilo tenzije. Rekli ste da ste pokazali puno razlike. Pa razlike nisu tenzije. Ali dobro, to razlike su po mnogim pitanjima. Mi imamo drugačiji pristup odnosima sa Prištinom nego što imaju neki drugi. Gotovo svi su ovde, ne računajući Bosnu i Hercegovini, to samo zahvaljujući srpskom stavu u Bosni i Hercegovini, priznali nezavisnost Kosova, mi nismo i nećemo, tako da to vam je jedna razlika i to se videlo iz diskusije gospođe Osmani i moje. Velike su razlike bile po pitanju Bosne i Hercegovine i stava i predsednika Milanovića oko konstitutivnosti, koji je uzgred i Srbija podržala jer je u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom, dakle, ništa više, sve je civilizovano, normalno, nije bilo nikakvih tenzija, nikakvih nepristojnih reči ili bilo čega slično ako ste to očekivali. Bošnjački član predsjedništva je pristao na to da uđe, taj stav uđe u deklaraciju. Pa, trebalo bi da bude oduševljen. Nije pristao na konstitutivnost. Aha. Ne, to je ova druga sa deklaracija, to je ona prvobitna koja je napravljena. Ne, nema kakvi. Zato su odmah rekli da neće ni da razgovaraju. Pa izbori su tamo. Znači, kako vam kažem. Znači... Konstitutivnosti ne. Ne. Pa dobro, to je očekivano. Hoćete do sledeće godine? Kad me ko pozove, ja sam uvijek spreman da govorim, razgovaram. Lepo smo pristojno razgovarali. Na drugačiji način, suština rasprave je bila kako to mi vidimo i Evropu i šta je to što možemo da očekujemo od Evrope. Sad tu su različite očekivanja u regionu. Ja dolazim iz zemlje u kojoj je, koja se nalazi na evropskom putu, neće da odustane od njega, ali u kojoj je Evropska unija najmanje popularna. Dakle, da danas imate referendum u Srbiji, hoćete li da idete u Evropsku uniju ili ne, vole li vi nas ili ne, građani Srbije bi rekli ne. Nadam se da ćemo to uspeti da promenimo u mesecima i godinama koje su pred nama. To je iz mnogo razloga, ali jedan od tih razloga je i činjenica da su danas svima puna usta teritorijalnog integriteta Ukrajine, a kad je u pitanju teritorijalni integritet Srbije, onda su ga pogazili komaljem, tako da ljudi u Srbiji tu vrstu licemerja ne mogu da prihvate, ali se nadam da će taj racionalni impuls kod našeg naroda i našeg građana u budućnosti da proradi, da ćemo dobro da razumemo šta su nam stvarni interesi i da ćemo to uspeti da odvojimo od emocije. Tako da, kao što vidite, trudim se da na razuman način objasnim sve ono što se događa kod nas, ali je danas jasna i nedvosmislena većina protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju, dakle, i nikada ta većina nije bila jasnija. Jeste li s predsednikom Milanovićem možda razgovarali vezano za ovu optužnicu protiv pilota? Pa nismo i ne znam šta mi imamo da razgovaramo o optužnicama, jer ne podižu političari optužnice, već zna se ko su nadležni organi i to su tužioci koji podižu optužnice, a sudovi su ti koji sude. Pa ne znam šta bismo mi da razgovaramo o tome. Slušajte da vam kažem, šta su sve spominjali da će da me hapse, da ne mogu da odem da položim cvet u Jasenovac. Svi drugi mogu, samo ja ne mogu da položim cvet. A ja sam zadovoljan, znate, o Jasenovcu se od 45. godine toliko nije govorilo
kao kad su mene zabranili da odem da položim jedan običan cvet. Mogu da govore šta god hoće. Hoće da blokiraju Srbiju, pa mogu uvek. Odjednom bi Hrvatska postala mnogo popularnija u Srbiji. Ja se tome ne bih obradovao, ali većina građana Srbije bi se tome obradovala. Upravo što proističe iz stava koji sam vam rekao da Evropska unija baš ne uživa veliku popularnost u Srbiji. Tako da, a ja ne mislim da je to pametno, ne mislim da je dobro i zato sam i zahvalan predsjedniku Milanoviću na današnjim stavovima jer je on podržao evropski put i Srbije i svih ostalih. To je racionalan i razumom stav, ali to sad kao grčka tragedija, Hrvatska će da uradi to i to. Ajte, molim vas, prošla ta vremena, to je mogla bude grčka tragedija pre 20 godina, sad to... Mani ga se mito, što bi se reklo u Vojvodini. Na severu Srbije. Izvolite. Znači, rekli ste vizna liberalizacija za sve, znači i za Kosovo, znači to ste podobili. I za Prištinu, da. Pa ja to od uvek radim. Pomenuli ste jasno, već godinama. Možda razgovarali sa predsjednikom Milanovićem na tu temu, s obzirom na to da se bliže taj 17. septembar, kao rok gde ste stizali u Beogradu da se nekako dogovori vaš odlazak tamo. Ovo je pre par dana je bio Milorad Dodik, je li ima nekih novih? Svi mogu. Ali postoji zabranjen grad za jednu osobu. A to je onaj koji se nalazi na čelu Srbije. Postoji tu mnogo problema, ali o tome neću da pričam. Ne verujem da ima išta od toga. Ja sam sve ono što oni ne bi želeli da jesu. Kako vam kažem, sve kuće Vučića su spalili. Ja ni jednu. Bilo čiju. Moja familija što proterana, što pobijena u Drugom svjetskom ratu. Moji to nisu nikome učinili. Nije baš drugačije priča od one, od vladajućeg narativa u mnogim zemljama, ali šta ja tu da radim? Svejedno mislim da mi moramo na racionalnim osnovama da uspostavljamo odnose u budućnosti. Svidalo se to meni ili ne. Znači, tako da... Ja stvarno, zamislite da smo sad o tome pričali. Imali smo nas, koliko nas je bilo? 9, 10. Kako pričam još i o tome? A i žurim, pravo vam kažem, za Beograd, moram da se spremim za sutrašnju raspravu. Izvolite. Na pravo tipa odnosa Hrvatske i Srbije u budućnosti, pre nekoliko dana odlikovan je Josip Demirat, koji je odlučio da odlikovan. Od koga je odlikovan? Od Srpske pravoslavne crkve. Od jedne eparhije. Čekaj, pa vi svaki dan odlikujete one koji su ubijali Srbe, u njima filmove praviti o svemu, a na to nimalo niste osjetljivi. A da, ovima vašima su okrenuli tu presudu na 3:2, kad ih prvo osude, pa ih onda vrate, pa onda su postali junaci zbog 3:2 presudu, pravo. To pitajte predstavnike eparhije, nadležne eparhije Srpske pravoslavne crkve. Nisam ni pop, ni vladika, ni patrijarh, niti bilo šta drugo i ne pada mi na pamet ni da budem. A kod nas, znate, crkva je veoma nezavisna u odnosu na državu. Ne znam kako je kod vas Hrvata, ali mi se sekularnošću svoje države veoma ponosimo. To su, rekao bih vam, evropske vrednosti, svetske vrednosti, odavno uspostavljene i ustanovljene. Ja sam vam upravo rekao šta mislim o tome. Pa, kako vam kažem, to je moje sve što imam da vam kažem. Svako od njih ima pravo kao slobodni ljudi da donose odluke kakve hoće, a u sve to država ni na koji način nije upletena. Mogu li ja dva pitanja van teme? Nataša Kandić... Da vam kažem, ja vidim da vi čeznete da dođem u Jasenovac da bih mogao na sva pitanja da vam odgovorim, jer sam vam važniji ja nego svi ostali gosti zajedno. Ja uživam u tome i mnogo mi je drago kad vama Hrvatima mogu sve potanko da objasnim. I hvala vam na tome, jedva čekam da dođem da položim taj cvet i da vam odgovorim na sva pitanja. Nataša Kandić. Vidim oduševljenje kod vas, jer ne možete da živite, a da mi svaki 5 sekundi pitanja ne postavite. Izvolite. Da li mogu sad ja? Nataša Kandić optužuje... Gde da vas puste, kakvi to je? Ja u Jasenovac, vi biste do pitanja da dođete. Ajde. Ja ću da pokušam. Nataša Kandić optužuje vašeg oca da je organizovao moleban juče, pa bi sada da hapse celu vašu porodicu. Kako to komentarišete? I drugo pitanje, šta je Nenad Popović radio na protestu juče, da li je imao dozvolu vlade? Pošto se drugog pitanja tiče, pitajte Anu Brnabić da li je pitao ili nije, ali verovatno to su sve mnogo slobodoumni ljudi, oni ne treba da pitaju nigde nikoga, jer oni sami donose odluke
i tako dalje. Tako da, ali tako vam to funkcioniše. Discipline u vladi nema, jer nema nigde. Znate, kad postoje te društvene mreže, svako se bori za što više lajkova, svako se bori, a tu onda uvijek ekstremni stavovi dobijaju prednost, jer ljudi ne lajkuju ono što je normalno, ne lajkuju ono što je uobičajeno. Prosto, oni će da lajkuju sve ono što može da privuče pažnju, a to nikada nije ono što je uobičajeno, pristojno i regularno. Što se tiče... Možemo nešto da pitamo o sastanku sa ovom... Ma možete samo da ja završim odgovor. Okay. Vidite da imam strpljenja da na sve odgovorim. Dakle, što se tiče mog oca, ja sam doputovao iz Emirata. Meni je bilo važno da stignem na utakmicu, pa nisam stigao na utakmicu da gledam. Srećom. Pa da. A onda mi je neko javio da je on bio tamo. Pozvao sam ga, pitao, on kaže, bio sam. Ja njega beskrajno volim, ali da li bih ja bio na tom skupu? Ne, ne bih. I ni sa čim što je izrečeno na tom skupu nisam saglasan. I kao što vidite, nije mi uopšte teško da to kažem. Ni sa jednom jedinom rečju koja je tamo izrečena, ni sa celim događajem, ama baš ni sa čim nisam saglasan. Izvolite. Možete nam reći kakva je bila klima na samom sastanku, pošto na početku smo videli da gospodin Dodik nije htio da se rukuje sa jednim i sa dvojicom članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, kako ste vi... Ja sam se rukovao sa obojicom, mislim. Znam. Bilo je normalna atmosfera, mislim. Kako da vam kažem, ljudi, postoje različiti stavovi, različita mišljenja. Mnogo različitih stvari, ali bilo je normalna atmosfera. Normalno smo razgovarali, ako već moram da pravim tu razliku i da vam dam nešto što bi bila pikanterija, bila je bolja atmosfera nego prošle godine. Dakle, danas smo više želeli da čujemo jedni druge, razgovarali smo civilizovanim, pristojnim, normalnim tonom, mnogo više nego što je to bio slučaj prošle godine. Iako mi se čini da je situacija teža nego što je prošle godine. Ali valjda vas i to natera da budete odgovorniji i da razgovarate. To je to. Možemo samo rezimirati. Znači, usvojena je deklaracija, ovaj dio koji se tiče proširenja EU, bezviznog režima. Međutim, u deklaraciju nije ušao stav koji traži hrvatski predsjednik. Ne. I sa kojim bi se i Srbija saglasila. To nije ušlo u deklaraciju. To nije ušlo u deklaraciju zato što se Bošnjaci i Hrvati ili Bošnjaci i Bošnjaci, kako god hoćete, nisu saglasili sa tim. Dakle, nisu se saglasili Džaferović i... Ne, Milanović se saglasio, to je bio Milanovićev predlog. Komšić i Džaferović. A mi smo bili spremni da podržimo Milanovićev predlog. Ali kakvi su odnosi između Slovenije i Srbije prema vašoj izjavi? Zašto uvoditi sankcije Rusiji ako ih niste uveli u Sloveniji? Odlični su nam odnosi, imajući u vidu činjenicu da je Slovenija priznala nezavisnost Kosova. Ja sam odgovarajući na pitanje vašem novinaru, slovenačkom novinaru, rekao što vi danas da terate da mi uvodimo sankcije Rusije kad nismo ni Sloveniju uveli. Rusija nije priznala nezavisnost Kosova, sad njima treba da uvodimo sankcije, nekom drugom nismo. Inače imamo dobre odnose, prijateljske odnose, nastavit ćemo takve odnose da gajimo. A da komentarišem baš Tanju Fajo ne mogu. Nemoj se ljutiti. Jel Pahor pomenuo tu vašu izjavu danas što se tiče uvođenja sankcija? Ne tiče se uvođenja sankcija, ne razumete vi. To je bio retorski odgovor. Zašto vi mene pitate da uvodimo sankcije Rusiji kad nismo uveli sankcije nekom drugom? Ne znam šta tu nije jasno. Nemojte da nas terate još da vičemo da smo srećni i da skačemo u nebo zato što je neko priznao Kosovo. Samo nemojte to da nas terate. Super, evo, priznali ste Kosovo, razgovaramo s vama, imamo odlične odnose, trgovinski, ekonomski odnosi odlični, svemu su odnosi odlični, ali nemojte nas terati još da skačemo u nebesa i da idemo na ringišpil i da vičemo bravo, bravo, blago nama što ste priznali Kosovo. Samo nemojte da nas terate na to. Sve ostalo super, ide odlično. Imamo odlične odnose sa Slovenijom. Napreduje nam rast, trgovinska razmjena iz godine u godinu, sve više investitora i jednih i drugih, sve je dobro, da ne kvarimo. Dopunite me slobodno. Da li možete da nam pojasnite što znači ova nova armatura pregovora Beograda i Prištine, jer to znači taj model neke dve Nemačke koji se pominju u mediju? Pa ja još neću o tome da govorim, ali da, svakako sve je potpuno drugačije u odnosu na to što je bilo. Ja sam o tome govorio na ovoj posebnoj konferenciji za novinare i bit će mnogo dolazaka, odlazaka raznih stručnjaka. Zbog čega? Zbog dve stvari. Jedna je stvar, niko ne želi novi sukob na Balkanu.
To je jedna stvar, a druga stvar koju ljudi podcenjuju obično i ne žele da je prihvate, a inače istinita, to je da oni žele da Putinu izvuku argument Kosova iz ruku koji on u razgovorima sa svim zapadnim moćnicima već koristio i rekao, ako ste vi mogli da napravite presedan sa Kosovom, mogu i ja. I oni hoće da mu to, da mu tu izmaknu stolicu i to je suština zašto im se žuri. To je za nas ne laka situacija, ali dobro, nije... Ne bavite se ovim poslom da bi vam bilo lako, nego da uradite posao za svoj narod. I naravno da sačuvate mir i stabilnost. Evo, par sati stigla informacija u nekim medijima da se menja ruta Pride 17. septembra. Jajko Boga vas molim, to je nadležno za nadležnost MUP-a koji će... Nemam pojma. Stvarno nemam pojma. Jedino što znam to je da poštujem sve ljude bez obzira na sve njihove razlike i da ću kao predsednik to uvek da radim. Makar se nikada nikome ne dopao u Srbiji ili većinskoj Srbiji, sinoć ste videli, bilo je skoro 30.000 ljudi na ovom skupu i kao što vidite, nemam nikakvu potrebu da im se dodvoravam. Čak ni sopstvenom roditelju. Znači to da će biti pravi? Ne. Tu odluku donosi neko drugi, ja sam već rekao i trebalo je da znate kakva će odluka da bude, zato što sam vrlo pošten prema svima i nikada ljude ne lažem. To je to. Hvala vam ljudi na gostoprimstvu. Može još jedno sportsko pitanje. Ajde. Kako ćete sada navijati za Sloveniju? Pa mi u Srbiji volimo i Dončiće i Dragiće i Aleksija Nikolića i volimo, ne samo volimo i Jaku Blažića, volimo sve slovenačke reprezentativce, tako da samo ćemo mi to sad, kod nas je ogromno razočaranje i velika tuga. Mislimo da smo najbolji u Evropi, najmanje nam Italija odgovara. Slab su dan momci imali. To je kao i vi kad imate slab dan protiv Bosne i Hercegovine, a možete pobediti i Ameriku. Prosto desi se to nekad. Tako da prebolećemo i verujem da ćemo da pobeđujemo i Sloveniju i sve druge na narednim takmičenjima. Da, svakako Slovenija ima i slovenački košarkaši imaju ogromnu popularnost u Srbiji. Hvala vam. Srećan rad svima. Doviđenja.